dragi prijatelji, svi smo na neki način ovde prijatelji povezani, i braća u Kristu, i kolege, i novinari. Želim, neću dugo pričati, želim da se zahvalim na poverenju koje su ukazali arhireji Srpske pravoslavne crkve, arhimandritu Gavrilu, koji je nekoliko puta smo popili kaficu i kada sam ja potom došao sa idejom koja se negde bila je u vazduhu, lako smo se složili da je dobra stvar da se napravi izložba koja će putovati. Pošto ja lenji čovek, verovatno toga svega ne bi bilo da za moja putovanja nisu čuli ljudi iz kulturnog centra i koji su mi dali ideju, gospodin Bojan i Sunčica, kao ajde napravi izložbu, mi ćemo ti pomoći koliko u našoj moći. Ljudi iz Uprave za kulturu Novog Sada su takođe nas podržali i mislim da smo na pravi način pokazali da je Novi Sad i grad kulture i srpska Atina i da ne zaboravljamo svoju baštinu od 700 godina kojom se retko koji narod može pohvaliti. Takođe, želeo bih da se zahvalim i porodici Dubroja, ne znam da li ih ima ovde, i još svojim kolegama novinarima koji su doprineli da toliko u medijima se priča o ovom jubileju, da ovde smo mogli da se okupimo samo na druženju, nismo morali ni da kačimo fotografije. Još jednom svima hvala, toliko od mene.